Postoje lepi trenuci u životu, treba da ih je što više, treba da ih prepoznajemo i da ih sami stvaramo, ali postoje i teški momenti kada nam nije jasno kako da se izborimo sa boli koju osjećamo, kada nam je situacija neka nepoznata. Neretko se dešava da nakon ljubavnih krahova i razbijanja ljubavnih iluzija koje smo imali se osjećamo vrlo tužno i bespomoćno. Kako preboliti raskid, kako preboliti ostavljanje, okretanje leđa koje često ima veze i sa našom reakcijom, odnosno našeg ega, pričamo u narednim minutima. Sa nama je Olivera Ptica, trener životnih veština, ali i autorka izdavačke kuće Laguna. Dobrodošli. Bolje vas našla, Aleksandra. Kako vi vidite ovu priču oko raskida, oko stajanja na noge nakon velikog bola, oko prevazilaženja? Pa možda će neki razočarati što će ovo reći, ali pod jedan treba bolu dozvoliti da nas preplavi. Danas u savremeno doba veoma su u modi neki instant recepti. Pa tako možete da čujete u nekim navodno razvijenim zemljama, možda su one ekonomski razvijene, ali ja baš ne bih rekla da su duhovno previše. Recimo preporuku, ako nekoga preboljevamo duže od 3 nedelje, to je depresija i odmah nas kljukaju lekovima i gotovo, da, da li je to podređeno nekom društvu koje treba bolje, brže da napreduje, pa nije poželjno da pojedinci budu privremeno stavljeni van upotrebe, da kažem. Jel ili zašto? U svakom slučaju, ja ću samo podsjetiti naše gledaoce da nikada bol kojem se dozvoli da prođe kroz nas, baš kao i hrani, baš kao i vodi, bilo čemu, ne može da ostavi ozbiljne posledice. Da se podsjetimo, neuroze, anksioznost, napadi panike, depresije, to je sve posledica potiskivanih sadržaja. Znači, ljudi, aman, nije toliko strašno patiti, jeste, Bog nam je dao suze da nam donese olakšanje. Pa u krajnjoj liniji, ako mi to odmah ne iskijemo, da kažem, taj bol, kad se od nekog rastanemo i teško nam je, mi ćemo se kad tad na taj bol vratiti. Pa onda je bolje, nije bez razloga i u našem narodu, znači čak daleko bilo i kad neko premine, ali i ovo je jedna vrsta rastanka. 40 dana. 40 dana, pa onda postoji taj period i u psihologiji, znači patnja od 1 godinu dana, ukoliko je nešto baš, baš ozbiljno, pa ne vidim zašto bismo mi baš toliko žurili pod jedan da preboljevamo, nemojte me sad tući. Ali zaista, postoje naravno, evo možemo sad da pričamo posle o tome, posle ovog što sam napomenula, naravno da postoje načini da mi nekog brže prebolimo, ali prosto prirodi treba dati njeno i treba poštovati te neke prirodne tokove. Pre nego što započnemo sa tim nekim, hajde da kažemo, savjetima, kako komentarišete današnji sve veći strah od emotivnog vezivanja, odnosno dakle taj strah od povređivanja i od ostavljanja? Gde su korene toga? Jesu li koreni u toj nekoj zatvorenosti i savremenom načinu života ili je pak sve to individualna stvar? Da, individualna je stvar svakako da ima veze sa egom, naravno, ali opet tu je lako teoretisati. Mislim, mi kad se prosvetlimo jednog dana, moći ćemo da volimo i onog ko nas je prevario i ko nas je izdao i ko je ne znao šta sve nama uradio, pa ćemo reći, dobro, on je takav, ali moja ljubav je moja ljubav i tako dalje. Naravno da to ima veze i sa tipom ličnosti, ali je prosto negde i prirodno da ako smo nečije ponašanje doživjeli kao jako povređujuće za sebe, da će onda i period opraštanja njemu biti daleko duži. Ali ja moram da kažem da mi često upadamo u zamku neopraštanja drugome, zapravo zato što imamo strah podsvestan da ako mi njemu oprostimo, kao da ćemo mu opet dozvoliti da nas povredi, da pregazi naše granice. Kao da ćemo time priznati da smo mi bili krivi. Ili opravdati to ponašanje. Ili opravdati kao da je to bilo u redu, što su sve zablude. Koji su koraci sada kad neko pati i gleda nas? Šta da čini? Da, pored toga što zaista kad god nam se plače, treba da plačemo. Jako je dobro gajiti prijateljstva i pre i posle veze i za vreme veze, da nam se ne bi desilo da kada uđemo u period intenzivne patnje, da nemamo ni jedno rame za plakanje,
ljudi greše nekada, zato što kada uđu u vezu, oni zanemare svoje prijateljstva, odbace svoje prijateljstva, nisu za svoje prijatelje tu kad im trebaju. I onda naravno da niti njihovi prijatelji u mnogo slučajeva neće biti tu za njih kada oni njima budu trebali. Dakle, jako je važno u tom periodu imati neki svoj sistem emotivne podrške. Obične podrške i jedne specifične podrške koja bi se sastojala u tome da, naravno, to mora da bude neka dobronamerna osoba, recimo naša najbolja drugarica, koja će nas svaki put kada mi suviše duboko padnemo u taj demol, kako to lepo kaže Đoka Balašević, i kada počnemo da se prisećamo samo lepih stvari, a zaboravljamo sve one razloge zbog kojih smo mi zapravo izašli. Da, to je interesantno, da to uvek se vrate te neke lepe samo stvari. Jeste. E, onda recimo lepo imati jednu tu svoju drugaricu, druga, koju ćemo pozvati da ona nas podseti, umjesto da zovemo tog nekog bivšeg koji, što kaže moja prijateljica, ajde, ne bi bio bivši da ti je bio dobar. Možda je on sebi dobar, možda ja njemu nisam dobar, nebitno, ali ne bi nešto, sve propada iz nekog razloga valjanog, jel? Ili se brzo ponovo sastavi ako treba sastavi, ali prosto to se retko dešava, ako retko se to dešava u svakom slučaju. Jer ljudi gledaju da ako nešto ne valja u vezi da se dogovara, a da ne da se baš onako rastaju. U svakom slučaju, eto, druga stvar koju bih napomenula, lepo imati tu neku svoju drugaricu koja će nas podsjetiti svih stvari na koje smo se žalile dok smo bile sa tom nekom osobom u vezi. Ili ako se radi o muškarcima, ajde da ne bude ovo klub žena puštenice. Da, da. Bilo ne, recimo i za muškarce važi isto da imaju nekog drugara. Onda isto što je jako, jako važno. Ovo je period kada smo mi, znači mi smo ljubavni rekonvalescenti. Kao kad smo bili mali, pa dobijemo upalu grla, recimo, krajnika, pa nam mama spremi, na primjer, pire krompir i pohovanu piletinu, jer mi to najviše volimo da jedemo, i ugađa nam, i mazi nas, i pazi nas. Tako treba da mi sami sebi ugađamo, da budemo beskrajno nežni prema sebi. I da ne samo toj nekoj osobi polako da opraštamo, nego i sebi da oprostimo sve greške koje smo napravile, jer prosto nekada se to dešava. Ko zna zašto, možda smo neki zadatak tu važan da odradimo. Mi uvek vidimo u univerzumu samo jedno minijaturno tkanje, kao ulje na platnu kad gledamo. I to tkanje, to smo mi, odnosno naš aktuelni događaj. Ali retko ko od nas ima tu širu sliku. Ne znamo mi zašto je bila možda potrebna i naša patnja. Da bismo nekog drugog sreli tamo možda ko nas čeka. Da bome, kako kažu ono, mnogi ljudi stoji... Da to vreme provedemo do njega. Baš tako, kako kažu mnogi ljudi, nažalost, posle stoje predugo pred tim zatvorenim vratima sreće, a ne vide da iza njih stoje već nova vrata. E, zbog tih novih vrata, napomenula bih još jednu bitnu stvar, da nam se ne bi ponovio isti obrazac patnje, dobro je da pokušamo da prepoznamo i obrazac našeg ponašanja ili možda čak i izbora partnera, koji nas je još jednom doveo u stanje patnje i razočaranja. I ako smo iskreni prema sebi, najčešće ćemo otkriti da ukoliko smo već, nismo recimo devojčica od 18-19 godina, nego u nekim malo starijim godinama, znači ako iza nas imamo par nekih veza, otkrićemo sigurno neke zajedničke imenitelje, da, između tih naših nekih bivših, i bilo bi dobro onda da na tome poradimo, da prosto osvestimo sebe svaki put kada krenem u vezu s takvim tipom ličnosti, desi mi se to i to. Ali interesantno je da smo mi birali uvek sličan tip ličnosti. Znači, negde nas je intrigirao nešto, nas je privlačilo. Jeste, pa privlačili su nas najčešće naši patološki programi. Pa zaista. Ono što je, mislim, stvarno... Što znači to? Evo, u vezi patoloških programa, zašto mislim da je ovo možda najvažnije sada od cele priče? Često mi, kada jako patimo za nekim, mislimo da to znači da smo mi njega jako voleli, odnosno volele. To uopšte ne mora znači. Možda ga uopšte ni ne volimo. A može da se radi o milion drugih stvari, ali najčešće, evo o čemu se radi, vi znate da ja volim primere i navešću jedan primer, mislim, koji će se svima ovako urezati u sećanje kao opomena za buduće veze, ako nisu u trajnoj vezi. Recimo,
otac, na primer moj otac, samo kažem hipotetički, je bio ženomrzac. I on se uvek pre meni ophodio, na primer, s jednom dozom nipodaštavanja, prezira i nepoverenja, jer, Bože moj, ja sam pusto žensko, ili kako se to već oni kažu. E sada, na primer, ja izaberem partnera, baš takvog, i pokušavam da ga sad prevaspitam, da bih u stvari konačno dobila prihvatanje. Da bi prestala da budem bezazložno osuđivana, posmatrana sa nekom sumnjom i tako dalje. I ja to od njega ne dobijam i tu se moja patnja uvećava. Sad zamislite ako ja, na primer, poštujem taj obrazac kroz nekih 4-5 veza. U onoj petoj vezi, kada ja još jednom budem odbačena od strane mog tate, jer u stvari podsvest moje tom čoveku gleda tatu, znači moj bol će biti ogroman. Ali to nije sada bol samo zbog rastanka sa tom konkretnom osobom. To je bol svih prethodnih bola, a najviše iz detinjstva. I šta tu treba raditi? Pa onda se uzme neka sesija ili na neki drugi način se pomogne sebi, prosto da se te patološki ti obrasci raskrinkaju, da kažem, da to osvestimo i da prestanemo da pokušavamo nemoguće. Da. Kako komentarišete strah od emotivne samoće, odnosno strah od samoće, koja je takođe vrlo prisutna danas? Jeste, strah od samoće je veoma prisutan, ali da bismo umanjili taj strah, mi prosto treba da ispunimo što više svoj život raznim stvarima. Život se ne sastoji samo od emotivnih veza, život se sastoji i od posla, recimo, koji volimo. Ako ne volimo posao, onda hobija koji volimo. Sastoji se i od prijateljstava, sastoji se i od toga, znači, tu je prisutna i važna činjenica da smo, recimo, relativno zdravi za svoje godine. Ako nismo, onda treba da poradimo na zdravlju. I prosto tu još treba da postoji u našem životu i mnoštvo drugih lepih stvari, jer ako je nama naš partner bio sve u životu, kuku nama kad njega nema, znači ostade totalna praznina i to je, onda se sklizne direktno u depresiju. To može dovesti na kraju daleko bilo i do samoubistva. Vi u ovome gradu ljude učite nekim životnim veštinama, da kažemo emotivnim načinima prevazilaženja emotivnih kriza. Kako tu izgleda današnja slika, odnosno, dakle, kakvi su dalje planovi? Mi imamo svake godine, imamo te redovne obuke, onda imamo individualne sesije. Evo, neki ljudi, ukoliko nemaju novca za letovanje, ali mogu da odvoje možda novac za par sesije, da nešto urade na sebi. Da povećaju šanse za sreću ljubavi. I da privuku letovanje. I ono što je značajno u ovom momentu, to je da je u toku upis za sedmomesečnu obuku iz dubinskog koučinga, koja počinje u novembru, i nju pohađaju obično sve moje buduće kolege, oni koji žele da radi isto ovo što ja radim, da budu treneri životnih veština ili da budu predavači ili prosto da postanu kvalitetnije osobe, sređujući svaki aspekt svog života tokom tog jednog proširenog vikenda mesečno. Još samo za kraj, čini li vam se u praksi sa ljudima da nekako smo, da dosta radimo na sebi ili ne? Dakle, mi vidimo u medijima širu sliku, da ima puno ljudi koji se bave životnim veštinama, ali s ove druge strane, klijenti, ima li ih dovoljno? Da li ljudi veruju dovoljno u takav način rada na sebi? Ljudi sve više veruju. I, nažalost, ja mislim da ih je pritisla i muka, jer što je veća otuđenost međusobna, a svakako je prisutna. To vam je onaj fenomen razvijenog severa, nerazvijenog juga, isto tako razvijenih zemalja. Što mi više idemo ka tom nekom ekonomskom razvoju, toliko s druge strane se više otuđujemo. Tako da, nažalost, većinu ljudi muka natera da se obrate, ali ne mora da znači, vi imate osvešćenih ljudi koji u sesije ne dolaze sa problemima, nego dolaze sa ciljevima koje žele što brže da postignu. Bilo da su to da, bilo da je neka osobina koju žele da razviju, ili je to neki uspeh na poslu, ili bilo šta drugo. Tako da ima, rade ljudi na sebi, zaista. Hvala vam puno, Olivera, na izdvojenom vremenu.